Čuo sam vrišteći bol, suze i nežan dodir. Sada hodam uspravno sa ožiljkom. I dalje ludo ja volim te, do tebe stalo mi je najviše. Sve bih na srcu dao da vratiš se. Prvi poljubac je pao. Da hodam uspravno, ali te više nema. Moj život je mali maskebar, živim da te volim. 150 stepeni, gorim, vazduha nema, a vulkan se sprema. Volim te, moj si kralj. Moja sećanja želim da izbrišem i novu stranicu hoću da ispišem.